bivši sekretar o školovanju. Tuđman se školovao u Beogradu jer nije htio polagati razliku predmeta. Pa u ono vreme to je bio običaj, kaj? Pa to, zato, ja, to je, to je pljačka. Kak sad pljačka jebote, ja, to je pljačka. Pa koliko nas je, koliko je dobro, svaka ljudima, svaka čast koji su se zbilja hrabro i borili za našu slobodu. Da nije bilo Hrvatske, ne bi niti to se dogodilo. Ako je i zaspo, to je stvar... to ti je nacionalno pitanje po tome. Da nas nije bilo, ja sam vojni policajac i borio sam se za to, danas niko. Da. Ja sam, radio sam u svim mogućim i doživio sam jedan živčani slom i sve. A to veli pamti pa vrati. Pa kako bi ja bio čovjek koji sam sa njima dijelio zlo i dobro, da ja veli. Znaš šta sam rekao svoje mami, pokojnoj? Šta? Ja velim, stara, pa ti nisi normalna. Hitler te je gazio 41. Pa ti, veli, sinko, nemoj ubijat. Pa sam rekao, pa ti nisi normalna. Ja bom gledal da ubijaju, a ja bom mirno spaval. Ma kaki, navali... I šta, ti si onda uzeo pušku i ubio si? Partizane ili koga? Ma kaki, sve u Bojevo brdo. Ona, imali smo kajševe. Imali smo drvene puške. Željko? Da. Možeš imam malo crnu kroniku?